Pozdrav youtuberi, Maksimo, ovde podošli mi novi klip, da ćemo snima jedan fight, ali ovog puta nećemo otvarati laki blok, ja samo želim da vam pokažem bossa jednog. Ja sam ovde spremio najbore armore, četao sam dijamantski, ovde jedan trozubac, ako mi budete i dijamantski mač, i zlatni evok, i sad ćete vidite, borujem se protiv triple headed guest boss, vidite, kada budem stvorio, vi ćete, nas nećete uplašiti, borit ćemo se danas protiv njega. Ovo nije ništa pobjeda, ništa s laki blokovima, čisto da vam pokažem da vidite koliko on jak. I ovdje sam spremio sve najbolje, čisto da možemo da ga porazimo, mislim nije bilo da ćemo pobedimo i izgubimo. Ovo nije laki blok, ovo nije ništa, sad ćemo se borimo, ćemo danas samo tako protiv njega. Ne, ovog puta nisam uzao moju arenu, ovog puta sam samo stavio na livadi, zato što, ne znam da li je mala moja arena za to. Ovdje ćemo se boriti, samo sad ću da ga stvorim. I vidite ovaj jajče od njega, trebate da ubacite mod, pokazat ću na epizodi kako što ubacujemo, triple headed guest boss, spavn. Spremio sam dosta strela, sve sam spremio i sve moguće sam spremio. Dobro da ne odugovlačim, samo duga se moje slavimo da meni ne napadnu u toku borbe. Sutra ćemo snimiti novi sa laki blokovima video, gdje smo odavno snimili. Ajde ga sad spunamo i da vidite kakav je on. Sutra čak onavi laki blokovi, sad snim neki Minecraft. Da ljudi, on može da... Sutra ćemo snimiti novi fight s laki blokovima protiv paukova. Ali ljudi, on može da stvara mnogo, mnogo malih duhova i triple sam je on velik. Znači, uzeo sam samo jedno jaje i vi se sad polako spremite, ajde da ne odugovlačimo mnogo, da ga stvorimo, ajde da pojedemo prvo zlatnu jabuku, da budemo spremni. Dobro, dobro, sad ćemo ga stvoriti i spremite se za 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vidite samo prvo sam strele brzo, sad vidite, nas vi mene čujete, vidite kako je ovo čudovište. Ajde, čekaj. Ok, ljudi, izborio sam da uključim keep inventory, ako moram da nam ostaju stvari. Ajde sad da ga stvarimo ponovo, idemo za 3, 2, 1, sad. Sve da prasim što je ovdje ovdje ljudi. Nas ljudi mene sad lepo čude, sad je sve u redu, bar se nadam. Krasim na Minecraft bez razloga, vidite. Kakav je ovo boss, bože, nešto koje oni ubijaju. Ne daj bože, mi ćemo se boriti, ali daleko je to. Vidite kakav je ovo boss. Ovo je... Mam... Ok, ljudi, nas je sve u redu. Gdje je taj triple headed guest? Ok, ljudi, nas je sad radi ovo. Padaj polako noć, ali nas baš briga. Evo čekaj, nisam pozvao, upadno sam za taj obuk, ovo je prošao da je sve to što mi krašao Minecraft, izvinjavam se. Nas je sad neće, ovdje samo stavimo dan. I dobro. Ajde ga ubijemo, vidite kakav je ovo boss. Zašto je nestao? A nije nestao. Bago mi Minecraft malo. Mogu da ga ustrelimo baš. Ovo je samo video vam pokazati kakav je ovo boss. Uzao sam sve najbolje što može da se uzme. Sići dole da te malo ubijam s ovim. Nakon krešu Minecraft bit će baš besan. Sad sam se baš bi iznervirao. Ubi ga, kako ne mogu da ga ustrelim dobro. Ako mi ponesne strane neću možda više da koristim, uđi ću kreativ da uzmem još. Ali uzao sam 5 komada brate. Ubi ga, ustreli ga više, ustreli ga. Uzao sam najviše zlatih jabuka. Pokušat ćemo danas da se izborimo protiv njega. Ne znam da li vi znate koji je ovo boss. Ovo će biti samo to što koristim kad se uvijem borili sa laki blokovima, ali taj klip je daleko. Ubi ga. Ubi triple headed guesta. Ej, dobro, ustrelio sam ga, super. Ovo malo prvo sam ga ustrelio. Ako zaginemo, ajde uključimo ovdje set world spam. Gdje, ovako set world spam. Da se ovdje spawnamo, da se ne spawnamo negdje daleko. Aj ubi ga, bože, ajde. Znam se će ovaj video biti zanimljiv vama. Meni oče, dođi vamo triple headed guest. Gdje bežiš, beba? Ti iz beba pa bežiš. Ne možeš ništa protiv White Stabija. Ili možeš? Ne možeš ti meni ništa. Dolazim, što mi da ovako da ga... Što ga se stavim? Hvala se, nemamo da ga cepamo. Da sam tako... O, ne! Zapne jabuka. O, danas ću li se onda pokažem mojeg protivnika, ustreli ga, bože. Ajde za malo trozubac i da ga ubiju. Brate, kako da dođem, treba sam uzim neke blokove. Kao da se obsidijan i da stavim svuda, ali... Mrzelo me to da radim, bože, ne mogu da priđem uopšte njima. Ajde, pokušam da strelamo nešto. Ubi ga! Ubi ga! Kako ga ustrelim dobro? Ajde.
Vidite koliko je ovo težak buz, kad nemate zlatne obuke, mnogo će biti teže, ali morao sam ja da uzmem, zato što bez toga ne mogu. Evo ga, na mojim slušištama moram da pređem, hvala. Brzo ću jedna zlatna obuka, crknut ću. Vidio sam jedan centar na zlatna obuka, vidite koliko je teško, dođi. Ja spustio sam trozubac, imam sad samo ovaj dijamantski mač, koji ima da imam sada na trozubac, još sam. Ubi ga. Ubi ga, brate, ovo će biti teško i jako teško. Ubi ga. Brate, koliko ovdje zupa će da bude posle. Ubi ga. Ajde. Ne, prešao će na enter, tako neće. Koliko slijede ovdje posle vupa da bude. Koli ga. Moramo sam sa stranama da gubljamo, ubit ćemo posle ove male. Sada možda i nećemo, ali vidite kakav je ovo težak boss. Dođi vama dijamantski mač, pokušao sam trozubac nekoga da iskoristim. Teo sam strelao malo, teo sam strelu da bacim. Luk mi je, treba sam luk da uzmem, ali nisam uspeo. Dođi vamo, siđi dole, prokretniče se. Jao bože, imam, koliko sreće se imam bože. Ono parim još jedno zlatne obuku, vidite koliko je ovo teško. Ja, evo ga trozubac, tu si mi duže, ja ti pokupim. Evo ponovno imamo trozubac. Siđi dole. Pokušat ćemo da ga ustrelimo nekako. Možda će mi čak i da neće biti dovoljno ovako liče da strela što imamo. Jer živ on! Gde si liče? Ti si nevidljiv, ti imaš ti game od 1. Izgleda sam ubio triple headed guest. U stvari šta sam ga ubio, da li tu negdje? Gde je triple headed guest? Ubio sam ga! Ovi mali ljudi videli se šta li može triple headed guest. Sam se na to da vam pokažem, ovo je malo kraći video Minecraft, ali dobro. Da je on živ. Ok ljudi, evo krešao mi Minecraft pa sam sad vratio na mapu. Evo i ghostovi. Ljudi ništa, to je to za ovaj video, sam se na to da vam pokažem ovog bossa, videli ste koliko i sam težak. Bili to je to za ovaj video, ako se vidio dobro, zovite like, subscribe se na ovaj kanal. Napišite u komentarima šta je mislite on triple headed guest, jako je težak boss i mislim kad smo nam borili ljudi to je bilo to. Mi se idemo nakon sledećem klipu, bit ćemo sada vi, čao.